Šampion Srbije, odbojkački klub Vojvodina, dobio je nov trenažni fitness centar, ali izgubio je predsednika upravnog odbora. Uspešni privrednik Dragoljub Zbiljić, za čije ime se vezuju veliki odbojkaški uspesi prethodnih godina, postao je nedavno predsednik fudbalskog kluba Vojvodina, a sada je zvanično napustio mesto prvog čoveka istoimenog odbojkaškog kluba. Ja lično stvarno verujem u potpunu posvećenost određenom poslu i mislim da je upravljanje jednim sportskim kolektivom zaista vrlo zahtevno. Čovek mora da da 100% sebe i da zaista, ja sam bar takav, proverava svaki sekund vremena u 365 dana šta se dešava u instituciji koju vodite i mislim da je pošteno i prema fudbalskom klubu Vojvodina da se potpuno posvetim fudbalskom klubu i da zaista probamo da u mom mandatu četvorogodišnjem probamo da vratimo tu titulu u Novi Sad, mislim da je zaslužujemo. Moja kompanija jedna i druga i treća je sponsor odbojkaškog kluba Vojvodina, tako da kao sponzori ćemo sigurno ostati prisutni tu i vidjet ćemo se na spensu utakmicama, pre svega evropskima i velikom broju domaćih. Sigurno je zaista odbojka je moja ljubav i želim da uživam u pobedama odbojkaškog kluba Vojvodina. Odbojkaška sezona će početi početkom oktobra, a Vojvodina će braniti titulu u prvenstvu, ali će učestvovati i u Evropskoj ligi šampiona, gde se naš prvak nada značajnijem uspehu.